Dobar dan i dobrodošli na kanal Priče koje volite. Bal koji nije bio samo moj. Moja majka je imala 17 godina kada je saznala da je trudna sa mnom. 17. Godine kada ljudi biraju haljine i odela za matursko veče. Maštaju o fakultetima u drugim gradovima i zaklinju se da će zauvek ostati prijatelji. Ona je umjesto toga gledala 2 ružičaste crtice na testu i pokušavala da ne zaplače naglas, jer je bila u školskom toaletu gde su zidovi bili tanki. Moj biološki otac je nestao istog dana kada mu je rekla. Nije se javio, nije pitao kako je, nije pitao šta će biti sa njom, sa mnom. Samo je nestao, kao da nikada nije postojao, kao da ni ona ni ja nismo bili stvar. Majka se vratila kući tog dana, sela na ivicu kreveta i dugo gledala u jednu tačku na zidu. Kasnije mi je priznala da je tada prvi put u životu osjetila pravi strah. Ne onaj trenutni, nego onaj koji se useli u tebe i ostane. Njeni roditelji nisu bili nežni ljudi. Bili su praktični, strogi, umorni. Nisu je izbacili iz kuće, ali nisu je ni zagrlili. Rekli su joj da mora da završi školu i da nađe posao, da sama snosi posljedice svojih odluka. Nisu pominjali ljubav, samo odgovornost. Te godine bal je prošao bez nje. Dok su njene drugarice plesale u svetlucavim haljinama, moja majka je sedjela kod kuće, sa otečenim nogama i mučninom i pokušavala da zapamti formule iz matematike. Njena haljina je ostala da visi u ormaru sa etiketom koju nikada nije skinula. Kada sam se rodio, imala je 18. Držala me je u naručju i šaputala mi da će sve biti u redu, iako nije imala pojma kako će to da postigne. Radila je sve. Bila je kasirka, čistačica, pomoćnica u kuhinji, konobarica. Učila je noću, spavala je samo po 3 sata. Učila je za maturu, dok sam ja spavao u kartonskoj kutiji pored njenog kreveta, jer za kolevku nije bilo novca. Nikada se nije žalila, bar ne predamnom. Kada sam imao 5 godina, upoznala je Milenka. Milenko nije bio savršen, bio je ćelav, malo je mucao, pomalo je bio i trapav. Nosio je uvek iste patike i govorio previše glasno. Ali me je prvi put u životu neko pogledao kao da sam bio vredan nečega. Doneo mi je čokoladicu, pitao me šta volim da crtam i slušao odgovor kao da je to najvažnija stvar na svetu. Kasnije se oženio mojom majkom. S ovim brakom dobio sam i polusestru, Brankicu. Bila je 4 godine mlađa od mene, razmažena, lepa i glasna na oca. Odrasla je u stabilnosti koju ja nisam imao. U kući gde se nije brojalo koliko hleba je ostalo, gde su se pokloni podrazumevali, gde se nije razmišljalo hoće li struja biti isključena. Nikada me nije volela, a naročito nije volela moju majku. Za Brankicu moja majka je bila žena koja je dobila dete u srednjoj školi. To je govorila bez ustezanja, kao da je reč o nekoj zaraznoj bolesti. Često je kolutala očima kada bi moja majka počela da priča o prošlosti.
Smatrala ju je sramotom. Milenko je pokušao da je vaspita bolje. Ali Brankica je rasla okružena privilegijama i nikada nije naučila šta znači žrtva. Godine su prolazile, ja sam rastao, učio sam, radio sam na honorarnim poslovima. Majka je uvijek bila tu, na svakoj priredbi, na svakom roditeljskom sastanku, na svakoj mojoj suzi. I onda je došla ta godina. Moja matura. Kada sam dobio pozivnicu za bal, sedeo sam za kuhinskim stolom i gledao je dugo. Sjajna hartija, elegantna slova. Nešto u meni se steglo. Pogledao sam majku. Imala je blago pogrbljena leđa i ruke pune ožiljaka od posla. I tada sam znao. Mama, rekao sam tiho, ti si propustila svoj bal zbog mene. Podigla je pogled zbunjeno. Dođi na moj, sa mnom. Prvo je mislila da se šalim. Počela je da se smeje, a onda su joj oči zasuzile. Toliko da je morala da sedne. Plakala je dugo. Ne onako glasno, nego tiho, duboko, kao da plače zbog one 17-godišnje devojke koja nikada nije plesala. Milenko je bio oduševljen. Rekao je da je to najlepša ideja koju je ikada čuo. Za razliku od njega, Brankica je bila u potpunosti protiv. Vodit ćeš mamu na školski bal, rekla je sa podsmehom. To je stvarno jadno. Ignorisao sam je. Kasnije je dodala, šta će obući? Nešto sigurno iz crkve. Bruka. Ignorisao sam je ponovo. Došao je i taj dan, kada je trebalo ići na bal. Moja majka je bila prelepa. Nosila je svetlo-plavu haljinu, kosu uvijenu u mekane lokne, osmeh koji nisam često viđao, nesiguran, ali pun nade. Majka mi je malo zastala, a ako nas budu gledali, šapnula je. Ti si mi dala život, rekao sam. Ništa ne možeš da pokvariš. Ali, kako kažu stari ljudi, ne beži vraže. U školskom dvorištu Brankica nam je prišla sa osmehom koji u stvari nije bio osmeh. Pokazala je na moju majku i glasno rekla, zašto je ona ovde? Ovo je bal, ne dan otvorenih vrata za vanbračne roditelje. Prvo je nastao tajac, pa smeh, pa šapat, pa pogledi. Majčino lice se slomilo. I tada je Milenko istupio. Prišao je polako, stao pored moje majke, stavio joj ruku na rame i rekao glasom koji je bio miran, ali čvrst. Ova žena je uradila više pre 18. nego što ćeš ti uraditi za ceo svoj život, ako se ne promeniš. Ona nije sramota. Sramota je ne znati šta znači žrtva. Dvorište je utihnulo. Ona je majka koja je žrtvovala svoju mladost, da bi njeno dete imalo budućnost. Ona je majka koja te je othranjivala od tvoje 4. godine, kao svoje dete, dok je tvoja pobegla za boljim životom sa drugim čovekom i ostavila te od 3 godine. Hoćeš i dalje da pričaš o tuđoj majci, a ne o svojoj. Ako ti je i dalje smešno, onda se smeji sama. Brankica je pocrvenela. Njene prijateljice su se povukle.
Milenko se okrenuo mojoj majci. Ti večeras plešeš, rekao je, i niko nema pravo ti to oduzeti. Ušli smo unutra. Plesao sam sa svojom majkom. Smejali smo se, plakali. Ljudi su nam aplaudirali. Te večeri moja majka je dobila svoj bal, a ja sam shvatio da prava elegancija nikada nije u haljini ili u odelu, već u snazi da voliš, čak i kada te život lomi. Dragi naši, nadam se da će vas ova priča inspirisati. Ako imate nešto da podelite, slobodno ostavite komentar. A ako vas je ova priča dirnula, ne zaboravite da ostavite jedan like i da zapratite naš kanal. U komentarima nam napišite odakle nas pratite. Hvala i do slušanja.